Gledate predstavanje Gordana Gordić, istoričar u penziji, naša gošća ovog jutra. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobar dan, Jasmina Jončić je sa mnom u studiju. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste dobro? Jeste. Nasmijeni, raspoloženi. Jeste li stigli da pročitate novine ovog jutra? Čitam da svakog jutra, ali samo politiku i novosti prelistavam u stvari. Samo po navici ili samo zato što je najviše... Najviše mi interesuje normalno od pozadi, kultura, šta se dešava, pre svega šta u Beogradu, pošto sam nekako vezana kao i svi mi za Beograd, uvek me interesuje šta se to dešava novo, šta je to lepo, šta smo to sve lepo uradili. Je li to ove rubrike Sinoć u Beogradu? Jeste, to je ono unutra. Tu je sve lepo. Jeste, tu je sve lepo, da, da. I ono naravno kad se nešto popravi, kad se uredi, ono što do sad nije urađeno, to me svakako vese. Da, već ste prelistavanje pohvalili uređenje urbanih džepova i tih malih detalja. Čini mi se, mada sam to uvek i pratila, nije toliko u tolikom broju to rađeno i tako lepo to sada izgleda. Pošto sam na Novom Beogradu, u bloku 45, uvek imam i neke primedbe i neko normalno zapažanje, pa recimo, ne znam, uvek se pitam, čak sam htjela i da pišem, ne znam, gradonačelniku i ne znam kome, ona stanica na Novom Beogradu je očajna, mislim, kada će ona da dođe na red, pa recimo, volala bi da je nekad i vidim ovako u novinama da se to malo uređuje i tako sređuje, ali ono što sam jutro zapazila, to sam sa Jasminom malo komentarisala, to je ovo u veze sa Dositejem Obradovićem i sa 10. aprilom koji je predviđen kao dan Dositeja. Ja bih malo proširila. Postoji inicijativa da bude. Da, da. I to je, mislim, vrlo lepo, kao što svi znamo, Dositej Obradović je zaslužen na mnogo, mnogo nivoa. Ali dobro, ja sam nekog svog stanovišta posmatram to kao jednog čoveka, pre svega jednog prvog ministra prosvete kod nas u Srbiji, koji je otvorio prvu veliku školu u Beogradu i ta velika škola i danas postoji u Beogradu i nalazi se, ne velika škola, sad je to jedan stambeni objekat, dosta zapušten, nalazi se u Gospodar Jevremovi 22 i eto, volela bi da jednog dana u prelistavanju kažemo da se ta kuća obnavlja, da dobija neku drugu namenu, pošto je to, kao što sam rekla, prva velika škola koja je otvorena još davne 1808. godine, tačnije 30. septembra, a u toj školi je učio Vuk Karadžić. Znači, pored Vuka Karadžića, pored Dositeja Obradovića, pored kneza Aleksandra Karađorđevića, koji su vezani za tu školu, čini mi se da zaslužuje i našu pažnju da je malo uredimo i da to bude neki, ajde ne bude džep, neko jedan mali urbanizam koji će da reši i zgradu preko puta Vukovi Dositej muzej, pozorišni muzej i zgradu prvi tjesečnog solista. Rekli ste da živite na Novom Beogradu, da? Da. U Beogradskoj hronici u politici priča o Novom Beogradu od prestoničke spavonice do poslovnog grada, kako se zapravo razvija Novi Beograd i Bežanija. Danas ime najmodernija zdanja, a počela izgradnja 11. aprila 1948. godine na Močvarnom tlu na levoj obali Save. Koje sve prednosti imate što živite pored negde blizu reke? Ja još uvijek se nisam navikla na Novi Beograd. A, dobro, vi ste iz nekog drugog kraja. Ja sam sa Čubure, znači stari Beograd i to, ali moja deca su se navikla i oni kažu da je ovdje jako zagušljivo, mislim, u starom Beogradu. Inače, predivno je, pre svega, pošto smo mi u bloku 45, to je na samom Savi, to je lepo uređeno, moglo bi normalno i bolje kada bi bilo više para, ali sve ovo što se dešava, stvarno više nije spavaonice, mada nemamo bioskop neki, neko pozorište, nešto. Ali dobro, dobre su te veze, tramvajske, autobuske, tako da možemo da spomenemo. Uvek da dođete do centra. Do vas. Da li ste planirali da napravite neku izložbu na otvorenu, na Novom Beogradu, s obzirom na to? Jesam, da, to je moja tema, ko temu ja u izložbama. Prema tome, Jasmina me nekako prati, ja se zahvaljujem pre svega Studiju B, što uvek bude i na otvaranju izložbe. Bile letos jedna izložba, prošle godine, Srpske palate u Trstu, međutim, ta izložba i dalje, znači nije u bunkeru, ona dalje ide kružit, bile u Novom Sadu, bile u Somboru, ponovo će biti sada u Novom Sadu i to krajem aprila meseca i to u većem formatu na Trgu Slobode zajedno sa Univerzitetom iz Novog Sada i Univerzitetom iz Trsta to se organizuje. Tako da, eto, nekako sam vrlo zadovoljna što to još uvek traje. Da, se radujete, za nekoliko dana će početi Dani Beograda. Da, to je lepo. Vi ste uvek ili aktivan učesnik ili uvek tu negde, što biste rekla. Da, tako je. Pa znate, ti datumi, to mislim, mora svaki Beograd
tvrdim da zna, ja uvek kad držim i neka predavanja, bilo čemu, ja uvek kažem, i kad sam u Starom dvoru, onda uvek skrenem pažnju na posetioce, na Beograđane i na sve koji dolaze, da je, znači, taj datum 878. godina značajan za Beograd, zato što se tad prvi put pominje ime Beograda, to je taj, znači, prvi deo aprila, onaj drugi deo koji je opet vezan za Beograd, kada je 1867. godine knez dobio Beograd na upravljanje, kada su Turci i zaštiti Beogradske tvrđe. Znači, to su ta dva datuma, zato ih i slavimo. Ali, znate, uvek u te datume ide i ovo, ajde da nešto uradimo još. Ali, svake godine zaista fantastične manifestacije celodnevne tokom dana Beograda. Knez Mihajlova. Jeste, program, to je baš uživanje. Kad se vratimo samo za trenutak u istoriju Beograda, evo jedna zanimljiva činjenica. Beogradski zoološki vrt otvoren je prvi put 12. jula 1936. godine na Petrovdan, a osnova ga je tadašnji gradonačelnik industrijalac Vlada Ilić. Eto, to je podatak, od 36. zapravo Beograd ima zoološki vrt. A jedan takođe zanimljiv tekst sa fotografijama, Matematička gimnazija i Karlovačka gimnazija, Matematičku u Beogradu i Karlovačka, proslavljaju velike jubileje, 50 i 225 godina od osnivanja Karlovačke gimnazije, 50 od Matematičke gimnazije u Beogradu. Zbog toga su izašle i marke Pošte Srbije, izdanje će se naći u tabacima 25 komada od sutra, tako da je lepo ovako da se sećamo nekih. Pa evo, upravo zbog toga smo govorili malo i o velikoj školi, o Dositeju Obradoviću, da bi eto i to mogo da bude jedan datum. Znači, ovo je, ne znam koliko, znate, 1808. godina, ako je sad 200 godina. Da. Zahvaljujući vama i vašim izložbama i vašem radu, smo mnogo naučili i o ruskim arhitektima u Beogradu i sve ono što su oni praktično ovde napravili, tako da je takođe još jedna od vaših priznatih, poznatih izložbi i dela bila zapravo Krasnove, jeste u Beogradu, a upravo sada, ne sada, ali kroz dva meseca, bit će ili tri, već kako bude određeno, Dani Moskve u Beogradu. I kao što znate, to je pisalo u vašim i našim novinama, da se tim povodom i pravi spomenik Nikolaju Krasnovu i jedna zgrada koju je on projektovao u Beogradu bit će popravljena. Ali normalno ja dodajem da bi bilo lepo kada se pravi spomenik, kada je popravlja kuće, da se napravi ponovo jedna izložba prigodna da to bude Nikolaj Krasnov u Beogradu. Tako da eto sad to bi bila isto jedna veća. To je vodič kroz njegov život praktično i njegova dela. Da, sva dela bila na jednom mestu. Na jednom mestu. Blic na naslovnoj strani piše da Ministarstvo financija je podnelo prijavu protiv Branimira Kuzmanovića i Tijene Blagović nelegalno zaposlili 27 osoba na Vračaru. Detaljnije na 32. strani Blica, i to zbog toga što, kako Blic saznaje, budžetska inspekcija ministarstva je utvrdila da je bivši predsednik opštine Vračar i generalni sekretar Demokratske stranke Kuzmanović zaposlio 24 osobe, a sadašnja predsednica Vračara 3, zaobilazeći propise po istoj šemi. I kako Blic navodi u prijavi u kojoj Blic imao uvid, oni su kršili zakon o budžetskom sistemu po kojem je za novo zapošljavanje bila potrebna saglasnost vlade, izbjegavajući odredbu da zabrana ne važi za postavljena lica u lokalnim samoupravama. Tako da je to, kako bi rekla, šta vi mislite, gospođo Gordić? Pa znate, ja mislim za ovo što se sada popravlja, znači moja stara pijaca Kalenica upravo je počela rekonstrukcija. Ta rekonstrukcija ide u nekoliko faza, normalno prema sredstvima koja mogu da budu obezbeđena, tako da je meni, znate, ono, kad me pitaju koja pijaca, to je moja Kalenićeva pijaca, je tako? Mada je Novi Beograd već ima predivnu pijaciju, ali ipak Kalenić je Kalenić. Mislim, zato što je stara pijaca kao i Zeleni venac, a tim pre što kada se obnovi, onda će to biti nešto što treba obilaziti, ne samo zbog pijace, nego eto, zbog nekog ambijenta. Da, pijace će raditi sve vreme dok budu rade radovi, četiri faze, očekuje se za neke dve godine da će biti završene, izgledat će zaista fantastično. Znači smo baš puštali slike. Eto, eto, vidite, to je lepo, da. A gledaš koliki su kazne za zapošljavanje ovog tipa. Da, ukoliko se prekrši. 2 miliona dinara su kazne zapravo i zaista bi takve stvari trebalo kontrolisati i kažnjavati. Tako da,
Dobro, pola, postepeno, jedno po jedno i nekako će se već dovesti u red. Tako je, lepa slika, koridor 10, otvoren je deo autoputa od Grbovice do Grdelice, 5,6 km, juče pušten u promet, ostala je još samo Grdelička klisura. Uvek se govori o Srbiji i o promociji turizma, da, tako što su nam potrebni putevi bolji da bi svi mogli da stignu tamo gde smo krenuli. Da dođemo i to za kratko vreme. Tako je. Kako se vama čini, putujete po Srbiji? Malo čas smo pričali o pirotskom kraju. Da, putujem, ali najviše volim avionom da putujem, pošto imam onu takozvanu morsku bolest, ali automobilom je isto lepo kada su putevi dobri, ali ajde. Dobro. Prvo da uredimo puteve, pa lako ćemo da putujemo. Da. Oni, mislim, pa je nešto potrebno. Za uskršnje praznike, prvomajske praznike, kako ih provodite? Pa radno, znači. Radno? Radno. Dobro. Kod vas nema odmora? Pa eto. Kod vas je stalo radno. Ne, videla sam da imaju neki baš, sad ne mogu da nađem, gde sam videla povoljne putovanja tokom uskršnjih praznika, su pripremile sve agencije. Kad smo kod večernjih novosti, otvoren novi urbani džep, potpuno rekonstruisan skver kod restorana Stara Hercegovina, juče svečano otvoren. To je taj deo... Da, i ono tako inovetim što je napravljeno, mislim, ti džepovi, to smo nekad zvali mali urbanizam, a sad su dobro urbanistični džepovi, ali u svakom slučaju, kako god da se zovu, lepo je urediti ih, makar posaditi travu, cveće, malo klupa, obojiti klupe i zasaditi neko drvo, to je već dovoljno. Na strani 29 u večernjim novostima, ali i mi smo izveštavali o tome i mnogi drugi mediji, kako su četvorice nasrnula na ekipu parking servisa, da ih tuku. I kako se vama sad to čini? Da li je moguće da u Beogradu postoje ljudi koji napadaju nekoga ko radi svoj posao? Jo, pa to stalno čitamo da neko nekog napada, to ne znam. Znači, u moje vreme, ono pre 20-30 godina, nije toga bilo, čini mi se, ali sad je to sasvim neko drugo vreme i neki drugi ljudi, da ne kažem kakvi su to ljudi ili koji su to, koji nemaju maltene drugog posla ili im je to jedini posao da prepadaju ljudi, pre svega i putnika, normalno bi vozače koji rade. Juče je održan sajam zapošljavanja u Privrednoj komori Srbije i opet se priča o tome da je zapravo turizam i IT sektor negde najperspektivniji kada govorimo o zapošljavanju mladih. A sada kada pogledamo naslovnu stranu večernjih novosti, pa čujemo da ne postoje udžbenici za čak 900 predmeta, a da se informatika uči po izdanju iz 1992. godine. Kako vam to zvuči? To je nemoguće, znate, svaki dan o tehničkom napredu. Da, to treba gospodinu ministru prosvete možda. On će to sigurno da pročita i on sigurno ima već neko rešenje kako će to da uradi i da reši. Kako da učeničke i studentske stipendije, još jedna od tema, čini se da država sve više brine o tome i da se sve više obezbeđuje novac kako bi naši mladi, uspešni ljudi koji hoće da uče, dobili stipendije i imali priliku za to. Ne, to je odlično, mislim. Mi smo imali rođaka koji kod nas jedno vreme stanovao i studirao i to je onda, znači, predno 10-15 godina već je počelo, mislim, tako nešto. Ali sada kad ja čujem kolike su to, mislim, koliko su u stvari mali izdaci za smese i za hranu, to je nešto od čega normalno svaki student polazi. Znači, kad ima plaćen tako malo stanarinu i hranu, onda može bolje i da uči i da roditelje malo te nevala. Da, olakša i da imamo makar ostane malo više. I da bude neki džepar. Samo se izvinjavam, pošto smo čitali novosti, u Blicu objašnjenje vezano za udžbenike, upravo ovo što su pisali, udžbenici ipak za stručne škole, dakle za 901 predmet, srednje stručne škole će dobiti udžbenike i priručnike koje nisu imali zbog malih tiraža, odnosno zapravo izdavači nisu htjeli da štampaju zbog malih tiraža, međutim trebalo je ustanoviti standarde koje usvaja Nacionalni prosvetni savet i ministar Verbić je rekao da će iskoristiti zakonsku mogućnost da posle 3 meseca nerešavanja ovog problema donese odluku i usvoji standarde kako bi sve srednje stručne škole dobile udžbenike, tako da eto, to će zapravo da... To je ovo rešenje što ste vi malo rekli. Samo da se reaguje kako treba. Da li ste... pozitivno može bude. Da li ste bili u Narodnom pozorištu, juče otvorena izložba,
i od Paja Jovanovića do Marine Abramović. Nisam, ali sam pročitala to, ali da. Treće, da. Da, tako da će biti vremena za sve koji možda nisu u danas. I ovo u Kući kralja Petra, što je juče otvoreno, to treba sigurno pogledati. I ovo upravo za dane Beograda u starom dvoru u Skupštini grada Beograda, isto tako će biti velika, velika izložba. Da, i dobro što će biti do kraja meseca, do 30. aprila, tako da će biti vremena za sve koji možda u, što bi se rekao, praktično za ta tri dana kad su zvanični dani Beograda ne stignu, onda će moći do kraja aprila. Da, evo ja recimo, ovo ne piše nigde u novinama, ali mislim može da stoji da se kaže, kao što znamo, otvoren je dom Jevrema Grujića, bili smo i kod vas i to smo nekako lepo i vi ste bili, svi smo mi bili, tako? Ali sad, pošto to sada muzej, on uvek radi, znači svake nedelje, od petkom, subotom, četvrtkom, petkom, subotom i nedeljom, i mislim ko bude imao vremena, može u okviru dana Beograda da poseti, to je predivna zbirka istorije, diplomatije, pre svega spomeni kulture, značajna građanska kuća sa puno predivnih slika, skulptura, keramike, grafike, tako da to na jednom mestu čovjek može da se obogati sa tom lepotom koja nam je prisutna na pet koraka odavde. Da. Mi naravno ispratimo sve ono što se dešava tokom Dana Beograda i najavljamo sve manifestacije kako bi se Beograđani pripremili, a potrebno je i vreme i organizacija. Da se a i obaveštenja. Obaveštenja, da, obaveštenja možda i najvažnije gde se šta može pogledati ili čuti. Pa to da se nije desilo ako mi ne pročitamo kod vas u novinama, je li tako? To tako kažu. I mi ne vidimo na studiju B. Je li imamo još vremena? Je li imaš neku temu? Htjela sam samo kao zaključak, odnosno za kraj, da li postoji još nešto možda što biste mogli da nam napravite i izložite, a da do sad to nismo videli ili čuli ili se slabo zna. Pa znate što je, malo... kako da ne, mislim, meni je uvijek nekako... Vaša biografija je prepuna i zaista toliko je toga ste uradili, ali da li ima možda nešto što možda... Eto. Pa znate šta, pre, ne znam da li se sećamo, ali recimo pre jedno 5 godina upravo i ovde i u Skupštini grada bila jedna velika izložba koja se zvala Lepote beogradskih fasada. Kada smo posle toga, mislim, posle pre 5 godina je to bilo dosta zapušteno, naročito skulptura koja na neki način i oslikava ne samo arhitekturu, nego i primenjenu umetnost, skulpturu koja se nalazi na tim fasadama. Čini mi se da bi bilo lepo da, recimo, prigodna jedna izložba ili tako jedan dobar katalog, da bude posvećen fasadama beogradskim koje su popravljene, a koje su na neki način vredne, ne samo našim, prolazimo Beogradom, ali ja sam uvek govorila nekako gledamo u okviru, mislim, visine očiju, da pogledate malo gore, da vidite one skulpture, to je Đoka Jovanovića, ne znam, svi vajari koji su na neki način ostavili traga, radili su i na skulpturama koje su velelepne. Pre par godina bila izložba u Francuskom kulturnom centru o fasadama Beograda, o fasadama Pariza. A ja sam rekla, pa zašto ne i fasade Beograda? To bi bilo baš onako egal, da pokažemo kako je to negde u svetu, kako je kod nas. Tu nema velike razlike. Da, Ivan Grlić ima prošle godine fantastičnu izložbu Vrata Beograda. Jeste, jeste. A sada je u galeriji Singidunum izložba takođe različite umetnice koje se bave različitim tehnikama su izlagali slike, eksponate vezane za grad Beograd. Eto to, jeste. Da, i ovo će biti u Makedonskoj, to sam isto pročitala u novinama, Beograd očima Beograđana. Znači, svetate Beogradom, dopadne već. Zabeležite. I to zabeležite. E, to je isto lepo. Ali eto, pošto sam ja tako malo, ja, za 19. vek, onda bi bilo lepo da se i one fasade. Niste, vi samo volite svoj grad. Da. Eto tako, hvala. Hvala mnogo što ste bili. Hvala vam. Hvala vam. I vidimo se uskoro, nadam se. Hvala. Hvala mnogo. Hvala. Gledajte nas i u refresim terminima.